Do kraja građevinske sezone ima još mnogo posla u gradu i selima. Sušno leto je nametnulo neke nove prioritete, izjavio je za televiziju Pirot direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić. Ove sezone završeni su radovi na izgradnji vodovodne mreže u Njegoševoj, Đure Jakšića, oko 1000 metara mreže u ulici Visočki put, a uskoro počinju i radovi na izgradnji voda u dužini od 400 metara u novom tržnom centru. Potrebno je uraditi oko 700 metara mreže kako bi se rešio problem vodosnabdevanja 7 domaćinstava u selu Petrovac, kaže Nikolić. Naši planovi su da sada više pažnje posvetimo selima. Ovog leta smo dosta radili na saniranju kaptaže, dovodnog voda do sela. Ostalo nam je još malo posla, znači kroz selo moramo još malo da uradimo vod u selu Nišor. Ja se nadam za jedno mjesec dana da tamo možemo da kažemo da smo poprilično dobro uradili stvari i da će to selo verovatno biti u našem sistemu. Srećkovac je korak ispred toga, ovog leta nije imao većih problema sa vodom, znači tamo smo pomogli, otklonili kvarove, postavili vodomere, odnosno počeli neku kontrolu potrošnje vode. Izuzetno sušno leto prouzrokovalo je probleme u pojedinim selima, kaže Nikolić. Imali smo čak i problema tamo gde ih nismo očekivali. Selo Krupac i Veliko selo su imali neki 5-6 dana problema, uspeli smo to tehnički da rešimo, posle toga apsolutno uredno vodosnabdevanje. Imali smo mali suvodol, kratkotrajne probleme, uspeli smo da ih rešimo. Ali kažem, kroz čitav ovaj proces letnji i ove temperature koje su bile, jednostavno su se nametnule neke stvari koje ćemo morati da radimo kao prioritetne kada su sela u pitanju i kada su investicije u pitanju. Mi smo za ovu godinu u našem planu imali da investicije u selima Sopot i Gnjilan, ali se jednostavno nameće da moramo da uradimo i vod od Krupca do Velikog sela, jer smo tamo imali kvarove, a sve je to remetilo vodosnabdevanje. I ono što smo planirali da do kraja godine ili eventualno početkom sljedeće godine povežemo Poljsku Ržanu i Trnjanu na gradsku mrežu, što bi bilo alternativno snabdevanje ukoliko bude većih nestašica vode. Punih 5 godina traju pripreme za realizaciju projekta izgradnje glavnog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Pirotu. Projekat podrazumeva analizu i zamenu vodovodne mreže i snimanje stanja kanalizacione mreže. Ono na čemu mi insistiramo, a i to se iz snimaka vidi, treba rešiti pre svega Kozaračku ulicu, znači tamo imamo stalno problema. Dilema je da li razdvajanje mreže atmosferske i fekalne ili će biti još jedna crpna stanica koja će propumpavati vodu, vidjet ćemo kako će to inženjeri rešiti, ali svakako hoćemo da uložimo dosta para tamo da bi to napokon rešili. Da napomenem, mi smo tamo već uložili novac u crpnu stanicu i ublažili smo problem, a ga očigledno nismo potpuno rešili. Znači, tamo će biti dodatnog ulaganja novca, ako bude para vidjet ćemo i šesti kolosek i još neke slabe tačke u gradu koje imamo. U pripremi ovog velikog projekta otkupljena su 4 hektara zemljišta i produžen kolektor od industrijske zone do budućeg postrojenja, izjavio je pre nekoliko dana gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Dodaje da su intenzivirani pregovori sa KfW-om i Ministarstvom građevine i ističe da očekuje potpisivanje projekta i raspisivanje međunarodnog tendera za izbor izvođača za instalaciju budućeg prečistača otpadnih voda. Vasić je podsjetio da je projekat vredan oko 10 miliona evra i najavio veliku donaciju KfW banke, što će biti ogromna ušteda za grad Pirot.